I ovako Zoki izgleda ovde gde smo drugi put kosili. Vidiš, tu je znači drugi put košeno. I iznet je korov. E sad mene interesuje, e ovde nije košeno. Da li to može da se ne kosi? Ili da kosim? Jer ne znam sad da li ta vegetacija korova sad prestaje, da li će on da stagnira sad i da kad počnu niže temperature, ili će i dalje da raste. Ovde još nije iznet ni korov. Znači on je svugde gde smo pokosili, on je svugde već počeo da raste, eto dostiguo je neku visinu prosječnu, recimo 30-40 cm, s tim što nije svugde gust, znači ima i polja gde ga nema.